Nemoj slučajno da sponio mobitel na kampovanje. O, nisam tata ponio mobitel. Molim? Koga ti praviš budalo? Ama nikoga, tata. A šta je ovo krv ti mlade rode? Tata, pa ja zaboravio. A šta je ovo? Ah, tata, i taj sam zaboravio. A šta je ovo? Ne znam ja koga je tu stavio. E sad i moraš zaboraviti za čitav život. Sine, tata se ode u šum po kakti, a ti hoćeš da auto. Dobro, tata. Ali nemoj šta da fali iz auta, zadavću te. Dobro, tata. Nešto mi je skroz drugačije u autu. A što, tata? Ne znam, al saznaću. Pali, pali, otkriću šta pali. Da mi je ovo diro. Možda odavde nešto fali. Znao sam. A što si mučko kolu? Nisam mučko kolu. Nanuli ti tvoju. Jes mi sjela ona papiga. Da nema još kakav vrabac kako bi im sjelo za desert. Gdje je zrno sa kifle? Sad ću ti ovu tablu od glavu razbiti! Vraćaj se vamo! Plati se na kanal dok i vas nisam motkom istuko. A dolazi vamo da slomim ovu motku od tebe!